Jedinstven događaj namenjen ljubiteljima prirode koji vole avanturu, Highlander 2023, trajeće do 21. juna na Staroj planini. Planinare ove godine čekaju tri staze koje treba da pređu za 2, 3 ili 5 dana. Učestvuje oko 300 prijavljenih iz nekoliko zemalja, među kojima i porodice sa decom mlađom od 10 godina. Učesnici su preuzeli startne pakete. Što se tiče prirode, vi ne možete nikada da znate šta vas čeka, ali znamo kako je vreme, tako da spremni smo na sve, sve je moguće. Mi volimo prirodu, tako da ćemo se truditi da što više i uživamo. Ima li malo bojazni, s obzirom da vodite decu sa sobom, oni jesu mali? Jesu, da, ali imamo kompletnu opremu, sve što je potrebno, da budemo bezbedni i da sve prođe kako treba. Čini mi se da sam psihološki spremna. E sad, što se tiče fizičke spremnosti, to ćemo tek da vidimo. Trudila sam se, vežbala sam, jeste da već nekoliko godina planinarim, mada je ovo nešto potpuno drugačije u odnosu na sve izazove do sad. Pripremljene su tri staze, Herkules, Pegasus i Orion. Start najduže staze je na Babinom zubu, za druge dve u Dojkincima. Cilj je na Krivom viru u Temskoj. Organizatori navode da je ovo jedinstvena avantura života, koja se po treći put organizuje na Staroj planini. Highlander kao koncept, kada kažemo da je izazov i da je avantura, upravo čak i priželjkuje neke nestandardne situacije u kojima je čovjek potrebno da se snađe, ali ne samo se snađe u smislu preživljavanja, nego zapravo da nađe način uživanja. Tako da možda, da kažemo da sad u ovom trenutku nisu najbolje prognoze ako pričamo o kiši na planini koja nije poželjna, ali opet sa druge strane to je jedan dodatni segment koji svakom učesniku kad dođe na cilj daje jedan poseban osvrt na dane iza njega i jedno zadovoljstvo u kome kaže ja sam ovo uspeo, odnosno uspela. Highlander nije takmičarskog karaktera. Organizator je High Peaks uz partnersku podršku turističke organizacije Pirot, grada Pirota, opštine Knjaževac, turističke organizacije Knjaževac, Parka prirode Stara planina, javnog preduzeća Srbija šume, Planinarskog saveza Srbije uz podršku brojnih brendova.